Više puta bih hteo da ponovim da Poljska Ržana i ostala sela na kružnom putu, kao što su najveća sela Krupac i Izvor, treba da budu ugledna sela i da nam tako izgledaju možda i sva sela u našem kraju. Dakle, ovde smo, da podsjetim još jednom, najpre uveli kanalizaciju, što je bio, čini mi se, civilizacijski pomak da i ovo zaista počne da liči ne samo na selo, nego na prigradsko naselje. Pa smo obnovili školu, izgradili crkvu, potpuno promenili vodovodnu mrežu po krakovima. Najpre smo radili od centra sela ka Pirotu, onda prošle godine i tokom ove godine rađeno od centra sela ka putu za Dimitrovgrad i sledeće godine ćemo nastaviti radove od centra sela ka Trnjani. Kako smo radili vodovodnu mrežu, i odnosno menjali vodovodnu mrežu, tako smo ponovo sve preasfaltirali. Evo sada se radi asfaltni put od centra sela ka putu za Dimitrovgrad sa nekim pratećim sokacima i sa nekim još manjim putevima koji zaslužuju obnovu. Sve u svemu negde oko 700 metara novog asfalta, negde oko 12,5 miliona dinara košta sve ovo. Ima još uvek dosta radova, iako je evo pri kraju septembar, ali kod nas građevinska sezona je u punom jeku, tako da se raditi još neke ulice u gradu kao što je Jastrebeška, gde je takođe promenjena vodovodna mreža, treba potpuno asfaltirati tu ulicu. To isto očekujemo do kraja građevinske sezone i ulicama Živojina Nikolića Brke i Prvomajskoj ulici. Radi se vodovodna mreža i ulici Aleksa Šantića, radi se ulica Takovska u centru grada. Očekujemo otvaranje tendera za dva velika posla. To je ulica, kompletna rekonstrukcija i renoviranje ulice 7. jula u centru grada i ulica Ruzmarina sa potpornim zidom. Tu smo imali male nerešene imovinske odnose, sve smo to rešili. Malo smo zakasnili sa javnim nabavkama i biće pitanje pred izvođačima, pre svega pred direkcijom, da li ćemo to raditi ove godine, a ako procenimo da ne možemo da završimo, onda ćemo samo ugovoriti poslove pa raditi sledeće godine kada vremenski uslovi to dozvole. Uglavnom, mislim da ljudi vide da se skoro na svakom koraku u Pirotu radi. Ja se zahvaljujem ovde izvođačima, zahvaljujem se i meštarima na razumevanju i kažem, sledeće godine što se tiče Poljske Ržane, gledat ćemo da uradimo i vodovodnu mrežu i novi asfalt ka Trnjanu.